Najpre, gospodine Vlahoviću, hvala puno na pozivu da evo i danas imam priliku da predstavim rezultate ekonomske politike Vlade Republike Srbije u prethodnom periodu, a naravno da razgovaramo zajedno i o tome šta ćemo i na koji način raditi u budućnosti. I vi ste imali jedan veoma sažet uvod u to šta se i kako se dešavalo u proteklom periodu i vi ste mi nekako i olakšali moju prezentaciju, moj uvod, samo da mi postave prezentaciju pa ću da krenem. Ono što ste vi nazvali polikriza, ja sam nazvao new normal. Nešto što je, nažalost, svih nas u posljednjih par godina postalo potpuno normalno. Da se probudite ujutru, da se iznenadite nekim novim poremećajem, nekim novim izazovom, nekim novim problemom koji odmah morate da rešite. I Jorgovanka je iskoristila citat jednog dobrog autora, zove se Nassim Taleb. Ja toplo preporučujem za one koji nisu pročitali njegovu knjigu, a zove se Crni labud, dakle The Black Swan. The Black Swan je upravo događaj koji ne možete da predvidite. E, takvih događaja, na našu žalost, žalost svih nas, pogotovo nas koji vodimo ekonomsku politiku, i u proteklom periodu sve više. Krenuli smo sa pandemijom koronavirusa 2020. godine. Ta pandemija izazvala je ogromne poremeće u lancima snabdevanja i kada je hrana u pitanju, kada je energetika u pitanju. Svesni smo bili 2021. 2022. godine kada je skočila cena gasa, skočila cena struje, mislim da je u nekom trenutku 3,5 do 4 hiljade dolara bilo po 1000 kubnih metara gasa. Dakle, nešto što niste mogli da predvidite, ni vi koji vodite ekonomsku politiku, ni vi koji vodite preduzeće i bavite se biznisom. Onda je krenuo i taj konflikt u Ukrajini, jedan konflikt izazvao drugi, proširilo se to na ceo svet, o tome i predsjednik juče govorio. U nekom trenutku i ljudi iz Europske unije pričali su nećemo slati oružje, pa su poslali, nećemo slati avione, evo sada šalju, nećemo slati trupe, možda će i te trupe poslati Ukrajinu. Sve to dodatni izazov za nas. Naravno, visoka inflacija, i o tome Jorgovanka posebno pričala. I ono što je posebno važno, jedna od dve teme koje su bile ključne u Davosu, a to je razvoj veštačke inteligencije, razvoj nekih novih tehnologija, nešto što moramo da imamo u vidu. I vidjet ćete i kada bude predsjednica vlade večeras ovde i od nekih drugih panelista, dakle, ne da samo da ne zaostajemo kada je razvoj veštačke inteligencije u pitanju, nego idemo i korak ispred drugih. Dakle, kako se Srbija onda nosi sa tim što se zove new normal, za nas je najvažnije da smo uspeli u proteklom periodu da sačuvamo stabilnost, makroekonomsku stabilnost, ekonomsku stabilnost, što nije bilo jednostavno u uslovima svih ovih izazova, i videli ste da su i mnogo razvijenije veće zemlje od Srbije nekako poklekle ili nisu uspele da ostvare svoje ciljeve. Mi smo uspeli, interesantno, osim očuvanja stabilnosti, uspeli smo da ostvarimo i ekonomski rast. Dakle, kako se mi nosimo sa tim što sam ja nazvao new normal, i svoju prezentaciju podelio sam u dva dela. Šta smo do sada uradili, gde smo sada i šta mislimo da uradimo u narednom periodu, na koji način da se nosimo sa svim ovim izazovima o kojima sam govorio. Pogledajte ovaj slajd. Od 2018. godine pa nadalje, stopa rasta zemalja u Evropi. Pošto smo čuli kritike i spočitavanja kako i šta rastemo od 2012. godine, kao da neko zaboravlja šta se desilo 2012. godine kada smo bili na ivici ponora, na jedan korak od ambisa, teška fiskalna konsolidacija kroz koju smo zajedno prošli, koja je završena 2017. godine. Zato sam i postavio ove cifre ovde od 2018. godine. I ako zanemarite Irsku, s obzirom na strukturu njihovog BDP-a, Apple, Google i tako dalje, pa da li nam Srbija dobro stoji, loše stoji? Ja mislim relativno pristojno, uvek može više. I podsjetiću vas, i ovde hoću samo da dam jedan podatak i gospodinu Vlahoviću. 2019. godine, dakle 2019. godine, neposredno pred pandemiju koronavirusa, stopa rasta našeg BDP-a bila je 6,4%. 6,4%. Upravo zahvaljujući merama fiskalne konsolidacije i ogromnim stimulansima za razvoj naše ekonomije, mi smo 2018. polako ubrzavali, 2019. još više ubrzavali, međutim, desila se 2020. kada je krenula pandemija koronavirusa, i to je upravo te stope rasta, 6-7%,
hoćemo ka tim stopama da se vratimo i ono što ću govoriti kada je projekat Skok u budućnost Srbija 2027 u pitanju je upravo ta želja da se vratimo u zone visokog rasta naše ekonomije. Mi smo prošle godine prvi put prešli tu granicu od 69 milijardi evra kada je naš bruto BDP u pitanju. Ove godine planiramo rast od 3,5%, narednih godina 4%, dakle to je za sve vas koji planirate vaše poslovanje, planirate vaše budžete, veoma važan podatak. Prošla godina, uprkos svim izazovima, kada je jedna Nemačka ostvarivala negativne stope rasta, jedna Srbija rasla je 2,5%, očuvala svoju makroekonomsku stabilnost i sa stopama rasta koje sam naveo, da, realno je da mi idemo preko 90 milijardi 2027. godine. 2027. godine kada ćemo biti domaćini EXPA i kada smo tu godinu definisali kao sledeći, da kažem, sledeće prolazno vreme. Dakle, ako nas geopolitička situacija posluži na pravi način, ono što smo zacrtali sebi kao cilj biće potpuno ostvarivo da 2027. godine Srbija ima bruto proizvod BDP od 100 milijardi evra. 2012. bili smo na nivou 33,7 milijardi. Dame i gospodo, za samo 3,5 godine, ako uspemo da uradimo sve što smo zacrtali, zavisi od vas i od nas, Srbija će biti potpuno drugačija, potpuno drugačije mesto za život u svim domenima i o tome ću danas pričati. Kada pogledate samo region, pa pogledajte koliko dominiramo. I kada govorimo o inicijativama kao što je Open Balkan, kada govorimo o razvojnoj agendi, pre par dana bili smo u Tirani, o tome razgovarali, kada govorimo o svim inicijativama koje su vezane za dalje povezivanje u regionu, izgradnju autoputeva, izgradnju brzih pruga, izgradnju svega što treba zemlje Zapadnog Balkana da približe, pa da budemo iskreni, od toga Srbija će imati i ima najveću korist. Ono što hoću da još jedan put ponovim, od sutra je 5. mart, dakle, stupa na snagu i biće primenjen sistem za prepoznavanje radnih dozvola između Severne Makedonije, Albanije i Srbije. To će u mnogome da doprinese tržištu rada, odnosno razvoju tržišta rada, fluktuaciji kadrova, da imate situaciju da vi koji imate radnu dozvolu u Albaniji možete da radite u Srbiji i obrnuto, opet imajući u vidu visinu plata, imajući u vidu stepen razvijenosti, imajući u vidu visinu BDP-a, pa da, iskreno, neskromno, mi očekujemo da će najveći broj ljudi upravo svoje rešenje, želju da radi, naći u Srbiji. Fiskalni rezultat, ja mislim da mi je tu i jeste, tu mi je i šef misije Međunarodnog monetarnog fonda, gospodine Donel, moram da budem veoma pažljiv kada o ovome govorim, ali dve su pouke sa ovoga slajda. Pogledajte kako smo reagovali 2020. godine. Dakle, sačuvali smo makroekonomsku stabilnost, ali smo imali dovoljno snage i za tri potpuno drugačija seta mera da podržimo našu privredu, da podržimo naše građane. Upravo je to dovelo do toga da kada smo podržali mikro, mala, srednja preduzeća, preduzetnike, prvi put u istoriji, nikada se tako država Srbija nije ponašala. Uvijek je bilo kada je kriza, aj samo da mi kao država štitimo sebe i naša državna preduzeća, pusti privatni sektor, neka se snalazi. To nismo ovog puta uradili i imamo zato mogućnost da kažemo i u narednim slajdovima vidjet ćete i kada nam je zaposlenost i nezaposlenost u pitanju. Ali pogledajte godine, par godina, kontinuiranog davanja, kontinuirane podrške najviše privatnom sektoru i građanima Srbije kada je bilo najteže, je upravo ono što oslikava snagu naše ekonomije. Da, imali smo dovoljno mogućnosti, imali smo dovoljno rezervi, bila je ispravna politika fiskalne konsolidacije, da možemo da reagujemo i kada je najpotrebnije, da možemo da pružimo podršku našoj privredi. Dobili smo i izgradili jak kredibilitet sa privrednicima, sve mere koje smo doneli, doneli smo zajedno i sa Privrednom komorom Srbije i sa razgovorima i u razgovorima sa velikim brojem poslovnih udruženja. Moje obećanje je samo da ćemo sa tom politikom nastaviti dalje ukoliko bude bilo potrebe
uvek će država Srbija biti tu da reaguje, da podrži našu ekonomiju. Naravno, vraćam se na prvi slajd, vraćam se na ono što je Vlahović nazvao polikriza, ja nazvao nju normal, dakle nešto na što moramo da računamo, a to su krize iz godine u godinu. Ali veoma mi je važno da vidite kako vodimo računa o svakom dinaru. Prva projekcija budžeta za prošlu godinu bila je deficit 3,3%. Onda smo rekli u dogovoru sa Međunarodnim monetarnim fondom, ajmo da štedimo, da vidimo da maksimalno ulažemo u autoputeve, brze saobraćajnice, infrastrukturu, da podstičemo naravno razvoj naše privrede, ali da vodimo računa o svakom dinaru. Pa i u rebalansu budžeta projekcija bila 2,8% deficita. Konačan rezultat za prošlu godinu bio je 2,2%. Što je projekcija i za ovu godinu? Dakle, država vodi računa o svakom dinaru, ne igramo se sa tim. Iako smo definisali, kažem, 3,3%, na kraju smo završili sa 2,2%, i to je veoma važno i za našu saradnju sa Međunarodnim monetarnim fondom, a i za sve vas ovde, da znate da vodimo računa o svakom dinaru, nećemo da bacamo novce na ono što smatramo da nije potrebno, niti što neće doprineti razvoju našeg bruto domaćeg proizvoda. Ono što je posebno važno, uprkos svim ovim paketima pomoći, sada se ne vraćam na to, uprkos ogromnoj podršci koju smo dali našoj privredi, dame i gospodo, uprkos na kraju krajeva i kritikama koje smo čuli da ćemo takvom politikom mi da probijemo granicu od 60%, da se prezadužujemo i tako dalje, mi to nismo uradili. Dakle, nama je danas javni dug ispod 50%, ali na 31.12. bio je 52,3%. Daleko ispod tog nivoa Maastrichta, daleko ispod proseka eurozone, mislim da se danas smanjio nešto je 89%, tako nešto, bio je 91-92. Dakle, način na koje su pojedine i mnogo razvijenije zemlje vodile svoju ekonomsku politiku proteklih godina bio je zaduženje, zaduženje, zaduženje. Mi smo se zaduživali, ali smo zato umesto u potrošnju najveći deo toga novca uložili u investicije koje su pak doprinele rastu našeg BDP-a. Videli ste malo pre na slajdu, nikada na veći BDP nije bio, bit će još veći, ali smo veoma važno uspeli da sačuvamo ovaj udeo javnog duga u BDP-u. Moje obećanje je da nikada nećemo preći tih 60%, to su na kraju krajeva i neka fiskalna pravila koja smo zajedno sa MMF-om usvojili prošle godine, a nikako naravno nećemo doći ni blizu onih brojeva, onih cifara koje su nažalost danas u eurozoni. I pogledajte takođe kao odgovor na kritike drugih gde i kako je Srbija kada je dug u pitanju, pogledajte koliko smo mi daleko ispod proseka i na dobrom putu. Jer naravno, ovo je izdvojeni podatak, a taj izdvojeni podatak treba da uporedite i sa stopom rasta, i sa stopom zaposlenosti, i sa stopom nezaposlenosti, i vidjet ćete kada uporedite sve te pokazatelje koliko Srbija dobro stoji. Dakle, pogledajte eurozonu, pogledajte ove ostale mnogo razvijenije zemlje od Srbije i pogledajte našu malu Srbiju sa toliko velikom podrškom proteklih godina, kako smo i gde smo sa udelom javnog duga u BDP-u. Ono što je meni posebno važno, i ponosim se time, o tome je Jorgovanka govorila, kada smo 2020. godine rekli idemo u veliku podršku našoj privredi, krenula je kriza, prvi pokazatelj nekog new normala koji se desio, nažalost, je upravo bila ta pandemija koronavirusa. Rekli smo, treba sačuvati mikro, mala, srednje preduzeća, one koji su nosioci rasta i razvoja naše ekonomije. Jedan put kada u malom preduzeću, jedan put, izvinjam se, kada malo preduzeće ugasite, kada neki zanatlija preduzetnik ostane bez posla, on se ne vraća na tržište rada. Mi smo to znali. Razmišljali smo o tome i zato su milijarde evra koje smo uložili u tri paketa pomoći upravo su bile usmerene ka tim ljudima. Uz odgovornu politiku privlačenja stranih direktnih investicija, mi smo došli do toga, dame i gospodo, da mi imamo rekordno nisku stopu nezaposlenosti uprkos krizi proteklih godina, uprkos svim ovim poremećajima. Krenuli smo sa 25,9% pre samo 11 godina. 2012. godine svaki četvrti ovde, dakle, svaki četvrti u Srbiji bio je bez posla. Danas smo na 9,1 u poslednjem kvartalu prošle godine, prosek 9,5.
idemo dalje. Jasan je trend, jasna je naša posvećenost i otvaranju novih fabrika i zapošljavanju. Pri čemu? Neko će reći, pa da, ali je manji broj stanovnika. Ali zato ćemo reći, gospodo, kada pogledate broj zaposlenih, odgovor na vašu kritiku, pa mi smo stvorili, kreirali pola miliona radnih mesta samo u proteklih 11 godina. Od 2008. do 2012. godine 450.000 radnih mesta je izgubljeno zbog neodgovorne ekonomske politike. A sada pogledajte, imate najveći broj zaposlenih u Srbiji ikada koji plaćaju poreze i doprinose na ovaj broj stanovnika danas. U četvrtoj godini krize, najveće ekonomske krize, najvećih poremećaja koje su se desile na tržištu, globalnom svetskom tržištu, zbog svega ovoga, jedna Srbija pokazuje da zna da pobeđuje, da zna da vodi odgovornu ekonomsku politiku i da zna da vodi računa o građanima Srbije i njihovom životnom standardu. Čuli ste više puta u proteklih par nedelja poređenja Srbije, regiona, kada su prosečne plate u pitanju. Ono što hoću da vam kažem je sledeće. Nama je cilj prošle godine bio, kada je krenula ta visoka inflacija, kada su krenule sve te posledice i sukoba ratnih i svega ostalog. Nama je cilj bio da kroz povećanje minimalne zarade, da kroz povećanje zarada sačuvamo realni dohodak. Sačuvamo realni dohodak i kada su penzije u pitanju i kada su plate u pitanju. Ono što je dobro, i to je jedan od zaključaka ovog slajda koji vam sada pokazujem, što nam plate kontinuirano rastu. Dakle, u decembru prošle godine bile su 812 evra. Ove godine u decembru očekujem negde 920, 930. Dakle, obećanje koje smo dali i vama i građanima Srbije kroz program Srbija 2025, plate će biti 2025. godine u decembru preko 1000 evra, biće. To nije ništa sporno. Ali ono što je posebno važno za mene, je da su plate u realnom iznosu bile prošle godine 2,4% u plusu. Penzije su u proseku prošle godine bile 8,7% u plusu. Dakle, u realnom iznosu smo se borili za povećanje penzija preko 50% samo u dve godine, za povećanje plata samo da bi održali ili malo povećali životni standard građana Srbije u odnosu na visoku inflaciju i to je veoma važno, u tome smo uspeli, a to pokazuje na koji način veoma odgovorno vodimo računa o svemu kada je ekonomija u pitanju. Minimalne zarade rastu, naravno, da se ne zadržavam puno ovde, veoma je tanka linija po kojoj hodamo ovde, maksimalnog, brzog, jakog povećanja minimalnih zarada i onoga što treba da ostvarimo, to je puna zaposlenost, pogotovo zbog toga što imate veliki broj fabrika ovde koji se otvara. Veoma nam je važno da sa politikom povećanja minimalne zarade nastavimo. Ove godine, od 1. januara, dakle od pre dva meseca, imali smo povećanje minimalne zarade za čak 17,8%, dakle daleko iznad nivoa inflacije, i daleko, na kraju krajeva, nikada u procentu veće povećanje nije bilo, ali samo da znate, sa tom praksom i sa tom politikom ćemo nastaviti, samo moramo da budemo oprezni, da ne ugrozimo i da ne dovedemo do toga da krene zatvaranje fabrika i odlazak investitora. Ovo mi je Jorgovanka pričala za našu makroekonomsku stabilnost, za potvrdu naše kredibilnosti, onoga što radimo. Veoma je važno da vidite da se fabrike otvaraju, da investitori dolaze, sviđa im se politika Srbije, politika zemlje koja je čvrsto na putu pridruživanja Evropskoj uniji, koja se graniči sa Evropskom unijom, ali koja vodi jednu odgovornu, suverenu, nezavisnu politiku koja je otvorena i stranim direktnim investicijama i domaćim direktnim investicijama, kogod to nazovete, gospodine Vlahoviću, ali ono što je meni posebno važno, da mi iz godine u godinu obaramo rekorde. Dakle, uprkos krizi, pandemiji, svem onome o čemu sam govorio kao new normal, kao što vidite i dalje, to poverenje postoji, taj kredibilitet postoji, dolaze investitore, investitori dolaze investicije, otvaraju nam se fabrike i to je za nas veoma važno. I na ovom slajdu to možete i da vidite. Dakle, ovde su samo robe i usluge, raste nam izvoz. Jednostavno, fabrike koje su u Srbiji otvaraju, izvozno su orijentisane, naravno, tržište Srbije je malo, ali zapošljavaju se naši građani i onda izvozimo u veliki broj zemalja sveta i iz izlaganja gospodina Vlahovića shvatili ste jednu stvar. Shvatili ste da je nama
naše najveće izvozno tržište i dalje Evropska unija. Ali dame i gospodo, stvari se menjaju. Kada pogledate strukturu investicija prošle godine u Srbiju, sve veći broj investitora i investicija dolazi iz Kine, Japana, Koreje i to je nešto što moramo da imamo u vidu. Jorgovanka je pričala o kreditnom rejtingu, da ne ulazim sada u to, dakle mi smo već ili još 2019. godine došli na jedan korak, jedan nivo ispod investicionog rejtinga. I sada kada vodimo sve ove razgovore sa investitorima, kada izdajemo naše obveznice, svi kažu po svim indikatorima, vi ste odavno investment grade zemlja. Samo što, nažalost, u protekle 4 godine nije bilo unapređenja kreditnog rejtinga, ne samo Srbije, nego i ostalih velikih zemalja. Takva je geopolitička situacija, kriza je u celome svetu, nemate poboljšanja kreditnog rejtinga, zato što jednostavno svi smatraju da je neizvesnost velika, ali ono što zavisi od nas, mi radimo kako treba, sve ove indikatore koje sam predstavio, dakle, govore upravo u prilog tome da smo, uprkos izazovima, ostali stabilni. 2019. godine, podsjetit ću vas, 2019. pred krizu, mi smo izašli sa programom Srbija 2025. Jesmo obećali nikada veće investicije u infrastrukturu, u zdravstvo, u prosvetu, u povećanje plata, povećanje penzija. Malo pre sam prošao kroz sve pokazatelje, imali ste priliku da vidite, pa da, obećanja koje smo dali, ispunili smo. Smatram da je upravo to ulaganje u infrastrukturu, dalje ulaganje u infrastrukturu, puteve, pruge, brze pruge, dovelo do toga da ostanemo atraktivni za investicije, da se pored tih pruga i puteva otvaraju fabrike, grade industrijski parkovi. To je dovelo i do rasta zaposlenosti, do smanjenja nezaposlenosti, do rasta našeg BDP-a i sve što smo uradili u proteklom periodu potvrđuje odgovornu politiku koju vodimo. Borba protiv koronavirusa, pa smo bili prva zemlja, da vas podsjetim, u kontinentalnom delu Evrope koja je obezbedila sve 4 vakcine svojim građanima besplatno. Pa imali ste priliku da vidite i građane iz drugih zemalja Evropske unije dolazili u Srbiju da se vakcinišu. Izgradili 3 COVID bolnice. Sve ostale podrške koje je neophodno bilo da damo svojim građanima, dali smo. Kada je došla energetska kriza, a šta smo trebali da uradimo? Znate, neki nam spočitavaju, pa dobro, EPS nije bio efikasan, ne znam ovako, onako. Pa dobro, šta sad to znači? Bio je EPS neefikasan i pre 20 godina i pre 10 godina. Neke stvari menjamo, a smo trebali građane Srbije da ostavimo bez struje? Jesmo trebali privredu da ostavimo bez gasa? Ne. Opet je država pokazala svoju snagu, pa smo uspeli i da obezbedimo dovoljne količine gasa i redovno snabdevanje električnom energijom i naravno, odgovorno, preduzeli potrebne korake sada i ka restrukturiranju EPS-a, Srbija gasa i svim ostalim javnim preduzećima, pa reći ću o tome imati na kraju. Kada je borba protiv inflacije bila u pitanju, osim stabilnosti deviznog kursa, o tome je Jorgovanka pričala i to je za nas veoma važno, ne igramo se sa deviznim kursom. Imali ste priliku proteklih 11-12 godina da vidite da je devizni kurs stabilan. Najvažnije sidro kada su inflatorne očekivanje u pitanju uvek je bio kurs. Zato smo i uspeli da se ovako brzo i efikasno izborimo sa rastućom inflacijom, da vas ne podsjećam kako su se smejali kada smo promovisali akciju Bolja cena, a zašto nismo trebali da razmišljamo o cenama osnovnih životnih namirnica i da ne brinemo o građanima Srbije. To je neka politika koju ne razumem, ali kao što vidite ne obraćamo pažnju na to. Kada su nove tehnologije u pitanju, tu je i moj kolega ministar Jovanović, o tome će Jana pričati večeras, dakle da ne ulazim puno u to, ali smo svesni svih izazova i gledali smo na koji način svaki od njih da adresiramo. Mislim da smo u tome uspeli, ne samo da mislim u stvari, nego vidite i po pokazateljima da smo veoma uspešni. Ali to je prošlost, to je ono što je nekako za nama. Šta i kako treba da uradimo u narednom periodu? Nismo sedeli skrštenih ruku. Rekli smo, treba nam novi izvor rasta. Hoćemo da uradimo nešto novo. Srbija je u ogromnoj konkurenciji prošle godine dobila da bude domaćin specijalizovanog EXPO 2027. godine. I čuli ste razne priče, to je neki specijalizovani mali EXPO, ovakav, onakav, iako u njihovo vreme nisu znali ni šta je EXPO. Ali za nas je to
najveća razvojna šansa. Hoćemo da iskoristimo tu 2027. godinu. Hoćemo da uložimo dodatne novce, 17 milijardi evra dodatno na budžet koji imamo, u kapitalne investicije, u dalji razvoj i rast naše ekonomije, u svim sferama društvenog života. I vidite šest koje smo izdvojili, koje smo predstavili građanima Srbije pre mesec i po dana, da ne ulazim u svaki od njih sada. Imaćete posebne panele i posebni resorni ministri će o tome pričati. Putna infrastruktura. Zapamtite samo ova tri pokazatelja. Dakle, odnosno tri brojke. U doba SFRJ pa do 2012. godine, što izgrađeno 596 km brzih saobraćajnica i autoputeva. A od 2012. do 2027. završit ćemo 955 km brzi saobraćajnica i autoputeva. I onda kada govorimo, uprkos svim ovim poremećajima, problema i tako dalje, i onda kada kažemo da, ovo je vreme ili period najbržeg ekonomskog razvoja naše zemlje, neko se kao zablene, gleda, ne gleda i tako dalje, ali pogledajte, na kraju krajeva cifre govore sve o tome. Kada je železnička infrastruktura u pitanju, takođe, ova prva linija je ono što je izgrađeno, ova druga linija je ono što je rekonstruisano. Da ne bude zabune, ne sabiraju se cifre sa 2017 km, zato što sve projekte koje radimo nećemo baš svaki završiti do 2027. godine. Ali za sve imamo jasan cilj da završimo sa jasnim izvorima finansiranja. Mi ćemo, dame i gospodo, do kraja godine imati završenu brzu prugu do Subotice. Pa vi zamislite kako izgleda Srbija kada sednete u centar Beograda, pa za sat i 10 minuta, ako se ne varam, dođete do centra Subotice. A kreću nam radovi na izgradnje brze pruge uz veliku podršku i pomoć Evropske unije do Niša, pa ćemo od Niša do granice sa Severnom Makedonijom, da imamo taj backbone, odnosno kičmu razvoja naše ekonomije, da podržimo razvoj naše privrede, da ubrzamo transport robe i svega onoga što jednu uspešnu ekonomiju čini. Od toga ne odustajemo. A sad u ovom trenutku, da znate, gradimo 11 brzih saobraćajnica i autoputeva u Srbiji. U ovom trenutku. Ja mislim da nema zemlje u Evropi koja gradi toliko. Naravno, to nam utiče na BDP, a to nam još više utiče na konkurentnost i na atraktivnost naše privrede. Kada je industrializacija u pitanju, da ne ulazim sada u detalje, kažem, imat ćete posebne panele oko toga, ali da znate, energetika veoma važna, energetska nezavisnost veoma važna. Krenuli smo već, imamo i sporazum na kraju krajeva i sa kompanijom iz Amerike koja gradi najveći solarni park. Radimo na daljim ulaganjima u obnovljive izvore energije. Ono što je meni veoma važno, kada su javna preduzeća u pitanju, i tu mi je i Donald takođe, dakle usvojili smo zakon koji treba da dovede do profesionalizacije upravljanja u javnim preduzećima, upravo videvši kako to loše funkcioniše, pogotovo tokom krize. EPS je već napravio par koraka, zajedno sa MMF-om radimo i na planu restrukturiranja EPS-a koji treba da bude završen tokom ove godine. Sve to inače u našem aranžmanu sa MMF-om. Zašto vam ovo govorim? Dakle, ne plašimo se obaveza. Hoćemo da zajedno sa njima neke stvari promenimo i sprovedemo. Neke koje se decenijama nisu menjale i neke kojima niko možda pre nije razmišljao. Najveći razvojni projekat, najveća razvojna šansa po meni, dragi prijatelji, dame i gospodo, je taj Expo. Dakle, u ogromnoj konkurenciji smo ga dobili. Hoćemo da predstavimo našu zemlju na pravi način 2027. godine. Očekujemo skoro 3 miliona posetilaca samo u tih par meseci. Čitav novi grad niče u Surčinu, ali taj novi grad u kome ćemo uložiti negde do 2 milijarde evra je takođe podsticaj za sva ova ostala ulaganja o kojima sam govorio, uključujući recimo izgradnju beogradskog metroa koja teče, izgradnju nove pruge koja će povezati Prokop sa aerodromom Nikola Tesla. Dakle, jedna investicija gura ili vuče drugu, to je upravo ta ekonomska politika koju želimo da sprovedemo. I naravno, nije Expo, niti je naš plan vezan za Beograd, naš plan je vezan za celu Srbiju, dakle taj integralni razvoj za nas je veoma važan, širenje i otvaranje novih privrednih zona, nešto što je veoma važno, cela Srbija da ide napred uz obezbeđivanje regionalnog ekonomskog razvoja, ravnomernog regionalnog ekonomskog razvoja. To me dovodi do poslednjeg slajda. Par stvari koje samo hoću da vam napomenem. Mir i stabilnost
su preduslov za sve. Govorila je malo Jorgovanka o tome i o izazovima sa kojima se suočavamo kada je Kosovo i Metohija u pitanju, regionalnim izazovima. Ceo svet na kraju krajeva ima neke svoje izazove, mir i stabilnost za dominantnu ekonomiju u regionu, a to je Republika Srbija, za nas su veoma važni. Očuvanje javnih finansija podrazumeva se. Dakle, idemo na dalje smanjenje deficita, idemo na potpunu kontrolu našeg javnog duga, koja na kraju krajeva već i postoji, uz dalji rast bruto domaćeg proizvoda, za nas je to veoma važno. Privredni ambijent, pomenuo sam javna preduzeća, o tome i Vlahović govorio, da, hrabro idemo u tom smeru, hoćemo da rešimo i taj problem, da nam javna preduzeća, iako su mnogo efikasnija danas nego što su bila pre samo 10-11 godina, budu još efikasnija. Ono što mi je posebno važno je otvaranje novih tržišta. Znate li, dragi prijatelji, 1990. godine, mnogo smo mlađi bili tada, udeo Evropske unije ili zemalja ili Evrope u svetskom BDP-u bio je 28-29%. Udeo jedne Kine bio je 1,8%. Te iste godine. Kina 1,8, Evropa 28-29. Danas su isti, negde između 17-18%. Dakle, udeo Evrope pada, udeo Kine, udeo Azije raste. Mi sada nabavljamo dva nova širokotrupna aviona za Air Srbiju. Jedan će stići u julu, drugi će stići u septembru. Otvaramo odmah Guangzhou i Šanghaj. Imaćemo tri linije za Kinu. Imamo već dve linije za SAD, pri čemu razmatramo još jednu, a to je za Miami. Jedna nacionalna aviokompanija jedne male Srbije da leti na istok i na zapad. Otvorimo nova tržišta. Potpisali smo sporazum o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom. Ogromna izvozna šansa za Srbiju. Ogromna izvozna šansa. Dakle, moramo da otvaramo nova tržišta. Moramo da budemo svesni tendencija, trendova rasta, razvoja. Ide shift ka Aziji, prihvatili mi to ili ne, iako nam je Evropska unija i dalje dominantan trgovinski partner. Dakle, te stvari moramo da imamo u vidu. Jačanje tržišta kapitala, da ne zamaram sada vas sve ovde, menjamo zakon ove godine, radimo puno toga kako bismo unapredili rad našeg tržišta kapitala, da diversifikujemo izvore finansiranja i za državu, ali i za preduzeća. I skoku budućnost Srbija 2027, o tome ćete imati priliku u narednim danima još više da čujete. Moja poruka za kraj za vas, u veliko izvinjenje ako sam malo odužio, Srbija konačno pobeđuje u onome u čemu nikada pre nije pobeđivala, a to je ekonomija. Mi ćemo odgovornom ekonomskom politikom nastaviti da se bavimo i u budućnosti. Hoćemo da podignemo životni standard kako smo i obećali do 2027. godine, ali hoćemo da nam Srbija potpuno drugačije izgleda, sa novim autoputima, novim brzim prugama, novim bolnicama, školama, vrtićima, svim onim što menja Srbiju, što sve nas ovde treba da učini ponosnim. Hvala puno.